Pomak od 5 mesta i Srbija je na 65. poziciji, tačno na zlatnoj sredini globalne liste konkurentnosti 140 država. Sjedinjene države su na prvo mesto sa 25 bodova više, a Čad na začelju sa 25 bodova manje od Srbije. Makroekonomska stabilnost i finansijski sistem su najviše doprineli napretku. Pogotovo kao ministra finansija me raduje što smo za makroekonomsku stabilnost dobili čistu peticu. Imamo za prvi 6 meseci 4,9% rast našeg BDP-a. To se preslikava i na stopu nezaposlenosti sa preko 25, skoro 26% 2012. i 2013. godine. Za prvi 6 meseci sada smo na ispod 12%. Već treću godinu za redom imamo suficit u budžetu. Petica iz makroekonomije tek bi trebalo da da efekte. Kroz povećanje penzije i plata, poručuje predsednik. Nije to bilo lako postići. Mnogo teških reformi je bilo potrebno da se izvedu. A ljudi će videti kroz dolazak većeg broja investitora, kroz činjenicu da danas imamo 20.000 ljudi koji radi u austrijskim kompanijama, ako oni vide da ste dobri u globalnom indeksu kompetitivnosti, oni će dolaziti u većem broju, u većem obimu u našu zemlju, zapošljavaće naše ljude, bit će na veći bruto domaći proizvod. Ovogodišnji izveštaj je, kažu stručnjaci, objektivniji. Promenjen je način ocenjivanja. Osim što je smanjen broj indikatora, 2/3 su novih. Novina je i da je uticaj privrednika na ocenu smanjen, a povećan finansijskih institucija. Mi smo to već i nekada u nekim ranijim izveštajima i komentarisali da je nešto što mi smatramo da je vuklo poziciju Srbije na dole, s obzirom da su mišljenja iz ankete često bila, ajde da kažem, i suviše pesimistična. Dakle, nisu toliko bila u skladu sa nekim objektivnim ili, kako smo i volili da kažemo, tvrdim podacima. S obzirom da je njihovo učešće smanjeno, naš rang ove godine se u stvari poboljšao za 5 mesta. Privrednici su ocenili da su malim i srednjim preduzećima finansijska sredstva postala dostupnija. Srbija je napredovala i po kriterijumu inovativnosti u privredi, jer raste ulaganje u istraživanje i razvoj. Lošiju ocenu dobili smo za kvalitet i razvijenost institucija, gde su indikatori e-participacija, sloboda medija i stopa ubistava. Da bismo išli nivo iznad, neophodno je naravno raditi na jačanju institucija. Ekonomija, privreda, društvo je kolektivni sport. Dakle, ne možete da idete dalje ukoliko u svim aspektima ne napredujete. Srbija je najviše napredovala u regionu. Hrvatska je ostala na istom, Bosanci pali. Crnogorci su se popravili, ali su i dalje iza nas. Bolja je i dalje Slovenija.